Hello, everybody. Dobar dan svima. Čast mi je što sam danas ovde i što mogu sa vama da podelim svoju iskustvo. I tema je šta je iza, zato što je to zaista važno. Mi imamo jedan izvanredan koncept koji je zasnovan na nauci. Dakle, vrlo je važno. Tako, se slažete. Za mene je vrlo važno da razumem kako stvari funkcionišu i zašto i šta su posledice. Ja volim i meni su potrebni i dokazi i potrebno da razumem sve detalje. To je prosto vrlo važno za mene. Međutim, mnogo ljudi, sva ta nauka koja stoji iza nečega, sve te brojke, sva ta testiranja, za njih je to previše informacije. Prosto su prenatrpani time. I najbolji način da se uvedu ovi naši zaista fantastični koncepti jeste kroz priče, jer je njih lako razumeti, a takođe je i ljudima lakše da vide prednosti, jer je to upravo zašto nas oni slučaju. Oni hoće da vide šta tu ima za njih, koja je prednost tog proizvoda za njih. I ako im predstavite veliki broj studija, velike razne brojke, oni će se izgubiti. Dakle, morate da sa njima podelite neku životnu priču. Recimo, ovo će biti jedna moja priča, jer ovde se radi o mom sinu. A onda ću vam reći da ta moja priča može i vama da znači, jer možete da iskoristite. We have 3 kids. Ovo je Vitek, moj sin. Ja imam još 2 dece. Kada je imao 5 godina, dijagnostikovan mu je sindrom ADHD, dakle, što bi značilo da je bio sposoban samo da kaže najviše 2 reči. Nije mogao da govori. Možda je ponešto razumeo, ali govoriti nije mogao. Takođe je imao umerenu cerebralnu paralizu. Polovina njegovog tela nije dobro funkcionisala. Recimo, kad bi počeo da trči, on bi jednostavno pao. Nije mogao da drži olovku sa 2 prsta, nego je morao da je drži sa čitavom šakom, jer mu je moć koordinacije bila vrlo slaba. I rečeno nam je, lekari su nam rekli da neće moći da se bavi apsolutno nikakvim sportom i da je to nemoguće sa ovom dijagnozom, jer deca sa ovom dijagnozom se ne bave nikakvim sportom. Treća stvar jeste bila blaga mentalna retardacija, odnosno usporeni mentalni rad, jer kada je imao 5 godina, on je i bio na nivou deteta, mentalnom nivou, od 2,5 godine samo. I nama su rekli da se to nikada neće reći, da će njegov mentalni uzrast biti 15% njegovog pravog doba. Kada budemo 9 godina, na primjer, rekli su nam, tu će se definitivno zaustaviti njegov mentalni razvoj. Takođe su nam rekli da neće moći da pohađa redovnu školu. Možda nikad neće ni progovoriti. A s druge strane, rečeno nam je da njegovo telo, ukupno gledajući, dobro funkcioniše, da ima dobru kondiciju. I mi smo morali da nađemo sad načina kako da živimo. Nije postojao način da se ovi problemi poboljšaju. I to je nešto što je do tada bilo dokazano, zato što postoje 1000 dece sa istim problemom. Tako da su nam lekari rekli ono što je u njihovom iskustvu, a to je ono što im tradicionalna klasična medicina govori i dokazuje sve vreme. Možete zamisliti kako smo se mi osjećali. Za nas je to zaista bilo loše. Ali tražili smo rešenja
Isprobali smo razne lekove, razne trave, razne proizvode, ali nije bilo rezultata. Možda smo dobili samo male rezultate u kratkom vremenskom periodu. I onda smo tražili neka rešenja bez rezultata godinu dana. Naravno, traženje rešenja u toku jedne godine je zapravo kratka vremenski period. To tek danas znam, zato što znam da mnogi ljudi traže rešenja po 10-20 godina i ne mogu ništa da nađu. Onda smo naišli na ovu priliku i testirali smo je na Viteku. Ovo su bili njegovi prvi rezultati testa. Jako su bili loši. Njegovi odnos omega-6, omega-3 je bio 39:1. Takođe, fluidnost membrane 20:1, što znači da njegovo telo nije bilo u stanju da apsorbuje vitamine, minerale i sve ono što mu je potrebno za život. I to su rezultati inače deteta za koga je lekar rekao da njegovo telo dobro funkcioniše. Ovo su bili rezultati. Kasnije, kada sam ove rezultate testa pokazao njegovom lekaru, on je bio zaista iznenađen. Kada znate šta zapravo ne funkcioniše, gde je problem, onda imate neku nadu. Jer kada znate šta nije u redu, onda imate makar priliku, šansu da to promenite. I Zinzino nudi rešenja. Naravno, to je bilo samo jedno od mnogih rešenja koje smo isprobali, o kojima smo nešto čuli. Ovo je bilo tek još jedno. I nismo imali šta da izgubimo, mi smo mogli samo da pobedimo. Nama se dopalo to što je to nešto što je utemeljeno na nauci, što je 100% prirodno rešenje, ali smo isto vreme bili uplašeni. Jer su nam Vitekovi neurolozi govorili da moramo da uzimamo suplemente omega-3, jer su nam stalno govorili oni su jako važni za mozak i za sve drugo. Tako da su ovi rezultati postignuti nakon što smo uzimali najbolje omega-3 koje se postoje na tržištu. Sad ovo je drugi test. Nakon 5 meseci smo taj test radili. Vidite poboljšanja. Mogli smo da potvrdimo to da je u njegovom telu su se desile mnoge promene. I to je jako dobro, jer ja naravno volim dokaze, ali opet kao roditelj vi želite da vidite poboljšanje njegovog ponašanja. I upravo smo to i videli. Kao što vidite, ovako se ponašao samo 6 meseci kasnije. Već je mogao da govori, mogao je da upotrebljava kratke rečenice, mogao je da trči, a da ne padne. Mogao je takođe da čitavu noć spava mirno. U ranijem periodu on bi mokrio u krevetu svake noći. I sad je mogao da po 20-30 minuta se igra i on od deteta koji je uvek bilo u lošem raspoloženju, on je postao dete koje je puno pozitivne energije. Nakon godinu dana ponovo smo otišli kod psihologa, inače to je bilo obavezno. I evo rezultata. Sad na ovoj slici ima 7 godina i psiholog je izmerio njegovo mentalni uzrast koji je bio 5,7 godina, što znači da se poboljšao u mnogim oblastima. I psiholog nam je preporučio i rekao da bi Vitek mogao da pohađa redovnu školu. Za nas je to bilo kao naučna fantastika, mi tako nešto nismo očekivali. Takođe,
Psiholozi su bili malo zbunjeni, pitali su kako je ovo moguće, jer po prvi put u svom životu taj njegov psiholog je video ovakav slučaj. Zapravo radilo se o ženi psihologu, dakle psihološkinji, a ona nije ništa pitala. U to vreme Vitek je već mogao da se bavi mnogim sportovima. Tokom zime je počeo da se skija, bio je sposoban i da trči, a sećam se na svom 7. kad je imao 7 godina, kad je punio 7 godina, počeo je sam da vozi bicikl. Pre toga je samo pokušavao, imao je one točkiće, pomoćne i ovako je vozio. Bilo mu je zaista teško i da se koncentriše. Kasnije sam ja recimo trčao za njim i podupirao bi ga nekakvim štapom na biciklu. Međutim, kad je napunio 7 godina, počeo je toliko brzo da vozi bicikl da ja više nisam mogla trčim za njim. I ja sam ga pustio i on je sam naučio da vozi. Onda je stao, okrenuo se, video da sam zaostao za njim i bio je najsrećnije dete koje ste mogli da vidite. Priča ide dalje. Mi smo videli te promene, ali je i dalje bio daleko za decom svog uzrasta. Počeo je redovno da odlazi u školu i u februaru 2020. zbog COVID-a škole u našoj zemlji su se zatvorile. I ja sam rekao, za mene je to sreća, jer smo mi počeli da ga podučavamo kod kuće. I mi smo uvideli da on zna više nego što bi trebalo da zna. Ja sam pozvao nastavnicu i rekao, pa čekajte, on zna dosta stvari iz matematike, maternjeg jezika, a ona mi je rekla, tata, pa usporite, malo ste preambiciozni, nemojte toliko da ga gurate napred. Mi imamo određeni plan i program koji pratimo. Školi i ne treba da se radi drugačije. Ja sam rekao dobro, ali kasnije, krajem juna, kada se završila školska godina u našoj zemlji, ona ga je testirala, on je radio i nekakve zadatke i kontrolne vežbe i rekla je da je on dosta napredan. On naravno je koristio pomoć asistenta u školi koji mu pomaže da odlazi na časove, ali na nekim temama može i zajedno da radi sa ostatkom odeljenja, a u nekim oblastima on zaostaje za drugom decom. Ovde vidite rezultate njegovog testa, jer mi ga redovno testiramo i to je jako važno. Možete tu da uočite napredak. Kao što vidite, trebalo je manje više 2 godine da ga se dovede u ravnotežu. I zahvaljujući redovnom testiranju, mi smo uspeli da promenimo doze koje su mu propisivali. To je vrlo važno, zato što se i vaše telo menja. I samo zahvaljujući redovnim testovima možete se fokusirati na ono što se dešava i da pratite te promene i da dobijete određene rezultate brže. Tako da danas kad me neko pita dajte mi ovaj proizvod, ja uvek prvo kažem hajde da se prvo testiramo, da uradimo test, jer bez testa ne znamo dakle da počnemo. Bez idućeg testa ne znam kuda idemo, kuda ćemo stići. Tako da je testiranje vrlo važno i zaista možete da povećate brzinu promena ako se redovno testirate. I mi smo to stalno radili i testirali smo ga svakih 6 meseci. Godinu dana kasnije smo dobili dokaze iz škole i
od psihologa, da on prevazilazi njegov individualni plan i program učenja, nadilazi za 30 do 40%, što je dovelo do mnogih problema za njegove nastavnike i asistente, jer su sad oni morali drugačije da se pripremaju za njega, morali su da mu nađe druge knjige, da se prilagođavaju. A njima se to nije baš dopadalo, jer mnogo je lakše imati jedan plan koji stalno pratite. Ali naravno mi imamo jako lep odnos sa njima sada i razumemo da naravno svi znaju da nismo mi baš neki prosječni roditelji, da tako kažem. Tako da je on imao psihološke provere i u nekim oblastima je nadilazio čak nivo na kojem su deca njegovog uzrasta, a u nekim oblastima je zaostajao i dalje. Ne znam da li će jednom postati normalno dete za svoj uzrast, ali napredak koji je ostvario u poslednjih 4 godine je izvanredan. Na početku ja nisam mogao da očekujem toliki napredak. Da mi je neko rekao da će napredak biti 20%, ja bi bio zaista presrećan roditelj tada. A sada on inspiriše mnoge ljude. Ovo su rezultati njegovog poslednjeg testa. Testiranja. Samo da biste vi razumeli da dovesti nekoga u balans, u ravnotežu je primarni cilj. Jer kada su svi u ravnoteži, kada je telo u balansu, ono može da funkcioniše i da se oporavi. Naše telo je vrlo pametno, da tako kažemo. Drugi cilj, koji je još važniji, jeste održati taj balans, odnosno ravnotežu. Morate održavati ravnotežu što je duže moguće. Nisam mogao da zamislim da ću prestati da mu dajem ova ulja. On i dalje ne voli mnogu hranu, niti voli voće, niti voli povrće. I jako je teško da hraniti ga zdravo. Kogod ima decu zna o čemu ja govorim. Ili nešto vole da jedu ili ne vole, nema između. Ovo je najnovije pokazatelj, jer je došao do novog nivoa, počeo je da vozi ove automobile, go-kart. Kogod je pokušao da ih vozi, zna da je vrlo teško upravljati ovim volanom. Da bi se njegov mozak koncentrisao da vozi ovakav automobil, to je teško. A on je prosto želeo to da proba, zato što je njegov brat, stariji, već tamo išao i on je hteo to da pokuša. Moja, naravno, supruga se nije složila, plašila se, ali mi smo to učinili i on je u tome uspeo. On je zaista jedan veliki borac i on je velika inspiracija za mene. On je razlog zašto se ja budim svako jutro i zašto radim ovo što radim. Zašto vam ja govorim ovo? Zašto vam ovu priču delim sa vama? Ovde se ne radi toliko o mom sinu. Ovde je reč o konceptu. Zato što vrlo često ljudi slušaju šta im lekari govore. Tu smo gde smo, morat će da uzima do kraja života lekove, bit ćemo srećni ako ga stabilizujemo. Ili se kaže nema tu pomoći, tu nema izlečenja, svakog dana će uzimati određene tablete, lekove i tako dalje. Ali postoji dosta dokaza da kad neko ima mnogo zdravstvenih problema, neće mu biti bolje. A mi smo prekršili ta pravila, bez obzira na to šta su Vitekovi problemi. Ono što je važno jeste da smo poboljšali njegove ćelijske membrane, poboljšali smo rad njegovog tela.
i šta on može da, šta to njegovo telo može da upije, da apsorbuje. I to je rešenje za sve, jer svi imaju ćelije i svi mogu da to promene. Nije važno koliko imate godina, nije važno koji su vaši zdravstveni problemi. Imamo jako puno dokaza da to dobro funkcioniše za sve. Recimo za moje roditelje. Moj otac sad ima 80 godina i uvijek je imao probleme sa holesterolom, sa visokim pritiskom, sa artrozom, ima dijabetes 2, dakle, i tako dalje. Međutim, sada više ne uzima lekove, sad je on zdrav čovek. I doktor mu kaže, pa gospodine, vaši rezultati pokazuju kao da imate 40 godina. Kako je to moguće? Dakle, nije bitno ko ste i kako živite, mi možemo da poboljšamo vaše stanje. Dakle, zato upravo koristimo ovakve priče. Priče ljudi lako razumeju i razumeju šta je ono što one hoće da kažu. Neophodno je da pronađete tu priču, da je osmislite i takođe da je ispripovedate, odnosno da je ispričate. A evo gde možete da nađete dobru priču. Zato što je to uvek teško. Pogotovo kad ste na početku. Nemate sopstvene primere iz života ili priče. A ovde postoji jedna stranica za pružanje podrške na kojoj možete da nađete puno iskustva drugih ljudi i svedočenja drugih ljudi. Sad, tu možete takođe da pređete na različite jezike, možete da ih pročitate na sopstvenom jeziku koji razumete, možete ih poslati svojim klijentima. Tu imaju priče za decu, za starije. Sve te priče, sva ta iskustva ne govore o tome da balance ulja im pomažu, jer suplementi ne mogu da vas izleče. Ali kroz sve ovo možete da vidite da na početku je rezultat testa bio 20:1, na primer, kasnije bio 3:1 i onda vidimo koja je razlika nastala između. Dakle, to možete da koristite, možete da vidite koliko je važno testiranje. Takođe, ima jako mnogo primera koje mogu da sa vama podele oni koji su iznad vas. Imamo priče iz različitih zemalja. Danas ne postoji ni jedna dijagnoza za koju nemamo baš ni jedan primer, neku priču. Ne mora to uvek da bude i objavljeno, tako da je važno da zamolite one koji su iznad vas da dobijete odgovor. Ili vi imate možda svoju priču. Zašto ste se pridružili Zinzinu? Ili imate neku priču iz svoje sopstvenu, zašto ste postali partner? Kada imate klijente, mušterije, oni tek imaju jako puno primjera iz života. Ali samo bih vam dao jednu stvar kao podsjećanje i to je nešto što se meni vrlo često dešavalo. Moj klijent dođe i kaže, evo ja imam te i te probleme. Nakon 6 meseci mi kaže, ne, trebaju meni više ti suplementi, nisam video nikakav napredak. I ja kažem, zaista? Pa šta se desilo? Sećam se da ste mi rekli da ne možete da spavate, da imate probleme sa trčanjem, jer tokom proteklih 5 godina ste imali probleme sa kolenom, nekakve upale. I onda bi on rekao, da, u pravu ste. Sve što je bilo loše, oni zaborave. Tako da je dobro da sami sastavljate neke beleške, jer te loše stvari se brzo zaboravljaju i kad se čovek dobro osjeća, on smatra, dobro, sad je sve u redu, a i zaborave sve ono što ih je ranije mučilo. Dakle, tražite od svojih klijenata
Postavite im pitanja, vodite beleške i tako ćete sakupiti jako puno primjera iz života u vrlo kratkom vremenskom periodu. Zaista ćete se iznenaditi koliko možete da im promenite život i koliko možete da im pomognete. I to je mnogo bolje. Ja sam nekad radio za velike multinacionalne kompanije i imali smo velike rezultate, smo postizali. Ja sam radio u oblasti angažovanja ili regrutovanja radne snage i postigli smo mnoge dobre rezultate. To je za mene bio mnogo dobar osjećaj. Ja sam menjao živote ljudima, ali ovo je nešto sasvim drugo. Kada vas jednom mesečno pozove, recimo, roditelj i kaže, znate šta, moje dete je progovorilo i počelo je da trči ili sada posle toliko godina prespava celu noć, to je zaista neverovatna inspiracija takođe i za mene. To je nešto što mi daje energiju. Tako da ćete se osjećati zaista odlično. Sad, pripovedanje ili davanje primjera iz života nije nikakav talenat. Nemojte se plašiti toga. To je jedna veština. I naravno, veština se može naučiti. Vežbati i naučiti. Pa ću vam sada, sa vama ću podeliti neki primjer o tome kako možete da dođete do dobrih priča, do dobrih primjera iz života i da je onda pokušate da sami ih podelite, ali morate da vežbate. Nemojte da se plašite. Možete da te priče prepričavate na način koji je vama odgovara. Vidjet ćete da vremenom ćete postati zaista vešti u tome. Dakle, to bi bilo sve od mene. Nadam se da vam je ovaj primer poslužio kao inspiracija i da sam vam otprilike dao ideju kako da koristite primere iz života. Jer to je nešto što se dobro prodaje i to će vam pomoći da započnete svoje poslovanje i da inspirišete drugi ljude, zato što je to najlakši način. Hvala vam.